Dragi moji, dobrodošli na kanal, ja sam Ana, ovo je prognoza za septembar, svaki znak, svaki poznak. Kad kažem svaki znak, svaki poznak, naravno horoskop, horoskopski znaci, minutaža u opisu videa za svaki znak. Scrollajte ka dole i vidit ćete sve što vas zanima i naravno moje prognoze i moja tematska videa su u opisu videa. Hvala vam što me pratite i hvala što ste sa mnom. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal i da zapratite moj Instagram profil i moj Facebook stranicu, Instagram profil AnaSecret26 i Instagram profil AnaSecret. Samo toliko. Šta bih još da vam kažem što nisam rekla? Da, ovo je prognoza od Vaga do Riba, već znate svi koji me gledate, koji me dugo gledate, znate kako funkcioniš, ali za one koji ne znaju, znak, podznak, ovo je prognoza koja obuhvata period septembar 2020. A naravno, snimila sam i ljubavne prognoze i tarot prognoze i svašta nešto interesantno što će biti u opisu videa za ovaj septembar mesec. Septembar, kažu, rešavamo situacije koje su se nagomilale iz prošlosti i stajale ili su ustajale, ili nekada se latimo situacije da rešavamo koja nam je bila mrska i samo pomisao na nju, a kamoli da se uhvatimo u koštac sa neprijatnostima koje su negde isplivala vremenom. Deveti mesec, poprilično buran mesec, jer kažu da je devetka kraj, da je devetka Neptun, da je devetka i obmana, i zato kažem da je ovo upravo astronumerološka prognoza, ali ta prognoza se priča u slikama, to jest kroz karte. Što još nisam rekla? Da, link za lične konsultacije u opisu videa. A ovo su karte koje su ostale od moje prošle prognoze, od ovna do device. Ovo je bilo zaključno sa devicama. Da vidimo šta će se dešavati vagama u septembru. Device smo prošli. Da, rekla sam vam da je u opisu videa svaki znak, odnosno minutaža. Ali uvek naglasim da pogledate poznak. Vidimo, device, šta vam karte kažu? Krst. Baš lepo. Da vidimo šta pričaju za septembar. Uspešno ste neke akcije preduzeli i završili. Vage, moje događaje koje ste završili. Ali ide jedan novi period vage. To je vaš period, ovaj septembar. Da se pripremite za promene koje vam mogu doneti nekako kao iza leđa, kao da vam ljudi u septembru mesecu vage rade dosta stvari iza leđa i da se osetite malo i napušteno i prepušteno i da se osetite malo u nekoj minus fazi. Centralna karta je karta krsta. Nije krst samo očaj, karma, sudbina. Jeste malo da se osetite izdato i da su negde vaše očekivanja možda bila velika, ali u stvari nisu nikada očekivanja velika, nego da ste bili negde pogođeni nekim situacijama koje su vam servirali bliski. Karta bliskih je karta vernosti. Zbog bliskih ste vi imali probleme. Vi niste imali realno razloga da imate probleme vi lično, niti ste vi nekome pravili probleme, ali ove karta tuge, očaja, briga, molitvi, zahteva, molbi koje vi upućujete zbog drugih i koje vam bivaju vage uslišene. Jer divna je karta nade, optimizma, uspeha, karta sreće, tu karta vernosti i nekako svi koji vam nisu bliski više vas cene, poštuju. Na njih se možete osloniti nego na one koji su
bliski. Možete očekivati sigurno promjene u primanjima i uslovima pod kojima radite. Tu se nešto kuva i dešava, ali ti uslovi su negde počeli novi od maja meseca, znači ništa to nije preko noći i ponovo aktivirana situacija rešavanja vašeg finansijskog pitanja. Ali u ta finansijska pitanja kao da se uvek neko petlja, kao da uvek neko nešto vama traži, zahteva, kao da vi stalno nešto trebate da dokazujete, da prikazujete i da vam to izaziva tu bolnu situaciju i središnju kartu, to je karta boli i karta testa. Možete se osjetiti malo nezadovoljno kući, kada ste kući ili situacijom u kući, zato što ukućeni svako radi na svoju ruku i svako radi onako kako želi. Rešavat ćete vage, mnoge vage će rešavati situaciju za decu, za porodicu i to je neki veći trošak i nešto neplanirano što vaga nije očekivala, ali dobro, sve ide u rok službe i to je nešto što vaga se lepo adaptira na situaciju. Možete imati poslovnu ponudu vage kroz mlađe osobe, možete imati neko poslovno dešavanje koje vas mogu usrećiti i mogu vam malo odvući pažnju od neke dosade. Dosade možda sa ljudima sa kojima ste okruženi. Odnosno kao da nema nekih novina, nema nekih dešavanja. Tu novinu će prekinuti verovatno neko ko se pojavio vama kroz posao ili preko posla ili kroz nekog posrednika. To može biti i mlađa osoba. To može da bude i ženska osoba, ženama naročito. Menjat ćete u vezi posla nešto. To je sigurno. Vidim šta mi se ovo... Da, pomoć prijatelja, kumova, bliskih ljudi je evidentna. I da, kad sam kod kumova, kao da ćete biti suočeni sa nekom situacijom, da se nekom bliskom dešavaju neke loše stvari, da vi želite da pomognete, ali baš da nije pravi tajming, odnosno da morate brinuti o sebi ili nečemu prečem. Plan da promenite nešto što je tipa nekretnine, poseda ili raspodele kapitala. Ako ste vlasnik nečega, sigurno ćete morati da menjate nešto što su finansije ili da preusmerite neka sredstva, da proverite papire koje su vezane za vlasništvo. Sigurno će vam trebati nešto što je vezano za vlasništvo. Dokaz ili kapara ili nešto što plaćate, što morate platiti unapred, ako je to moranje. Vage, žene vage, oprez od muškaraca. Muškarci vam sakrivaju situaciju koja je vezana za posao i sakrivaju vam situaciju koja je vezana za finansije. E sad to je jedno i drugo. I malo je partner, kako bih rekla, kao ove dve sove, dva mišljenja, dve opcije, dvostruka ličnost. Ne zna ni on kud udara, nema, ako, ja sad govorim ako ste žena vaga, ne govorim ako ste muškarac. Ne zna i on kud udara, u kom pravcu kreće, šta dalje. Malo je i on konfuzan i pravi neke, pravi situacije koje nema potreba da budu situacije, to jest problem. Nema potreba da bude nervoza, nema potreba da bude nekomunikacija, nema potreba da bude sukob, a opet biva sukob ili vi to tako vage doživljavate. Mnogo nerazumevanja sa bliskim. Kao da vaš, vi naročito vage koje ste duže u nekim vezama, kao da nikako ne možete da nađete zajedničku reč. Odnosno, kao da imate utisak da vam nešto partner sakriva. Mislim da sakriva, ali možda nije ni svesan toga. Nema tu možda ni zle namere, ni pakosti, ni zlobe. Prosto nije neko svesan nekih okolnosti. Ova je karta da sve morate u paru, u dogovoru, da vam drugi unose neku pametnju, da, ali to opet ništa nije strašno, uvek vaga ume da nađe balans ili onaj yin-yang i crno i belo, pa negde i sredina, ta neka siva zona, ume vaga da se snađe. Vage koje pišu neke zahteve, molbe, žalbe, pritužbe, prigovore, oprez, tu će verovatno da bude nekih rešavanja što se tiče vlasništva, jer grob, ova je karta groba na kraju, je uvek rešavanje vlasništva, odnosno parcele, odnosno poseda. Nešto što vam treba kao dodatna, kako bih to nazvala,
dozvola, proverite osiguranja, proverite sve što je tipa primopredaje. Menjat ćete način zarade i ugovor možete da očekujete da se nešto ne slaže, da ćete menjati nešto u ugovoru, menjat ćete način zarade. To opet zavisi od planova onih drugih preko puta vas gazde. Ako ste vi gazda, utoliko bolje ćete te planove vi da pravite i da možda menjate neko računovodstvo i ljude koje se bavi financijama. Okružit ćete se s ljudima koji moraju nešto malo više da znaju ili da se malo više potrude vage oko vas. Što još nisam rekla? Možda će vam biti saopštene vesti da vam dolazi neko nov, tipa šefa, tipa autoriteta, ili jednostavno se pojavljuje neko ko bi bio šef, bio glavni, ako radite za neku firmu. Jer sove uvijek ukazuju da imate dve opcije, dva izbora. Rasprave sa prijateljima i sa prijateljicama, pa mnoge prijateljice neće biti prijateljice. Neke vage će brinuti o jednom detetu, a to jedno dete mora da potpisuje neke ugovore, mora da rešava nešto što je vezano za školu, za obrazovanje, za posao. Možda će vam dete saopštiti da želi negde da ode, da započne svoj život, pa to može biti dodatni stres, ali to opet nema razloga da vas nervira. Obratite pažnju vage na struju, na instalacije, na stare stvari, jer grob je uvek, krst je uvek stara stvar, na nešto što više ne služi ničemu. Također, nemojte da zakasnite prilikom otplate nekog duga, prilikom nekog možda se aktivira nešto što je dugo stajalo, možda od februara, možda od prošle godine. Vodite računa o vašim obavezama, mada znam da su vage revnosne. I dosta informacija se krije od vas, ne znam sad razlog. U stvari znam, zato što vas možda i neko želi uvući u neku konfuznu situaciju da ne znate odakle vetar duva, jer ptice su uvek tračevi i neke vesti, informacije i poluinformacije. Verovatno ćete nešto vage rešavati da kupujete i želite da kupite što se tiče posede i nekretnina. Oni koji žele da kupe nešto u posede, znate, pripremite se na neke duple dodatne troškove ili neki prepis imovine ili već kako to ide nešto pravno. Tražite dobar savjet, odnosno dobrog agenta, dilera, prodavca, posrednika, pre bih tako rekla. Mnogi vage će se okućiti u ovom periodu, pa će imati malo strah možda od kredita, od obaveza, od prepisivanja. A mnogi vage će želiti da se sklone iz mesta gdje žive. Imaće možda i ponudu da nešto promene u kući, u stanu ili da se sele. Da odluče naglo da se isele, da promene mesto boravka. Pre toga vam treba priprema, a to su papiri. Ova je karta, zavisit ćete i od veza vage koje ste odavno pravili i napravili. Tako da se pripremite za jedan prilično buran period, ali dobro da se nešto i pokrene kod vaga. Bila je malo stagnacije, to moram da priznam. Da vidimo Škorpije. Šta mi Škorpije pričaju? Šta mi oni da mi kažu? I oni će biti malo nestrpljivi. Škorpioni. Srce divno. Srce, zaključeno srce koje treba da se otključa.
Neću ovu kartu. Neću ni ovu kartu. Ovu kartu hoću, odgovara mi. I ovu kartu. Biram karte. Kad već imam tu mogućnost. Za škorpice. Sud. Promjena. Dobro, ima logike. Pluton je postavljen tako gdje jeste, Saturn tako gdje jeste i sada logično da je taj sud i da je to rešenje i da je to neka transformacija u planovima koja je počela možda škorpijama od prošle godine, od novembra mjeseca pa do sada i sada i u narednom periodu. I ovaj sad kaže vreme je da se odlučiš šta te srce želi, ali moraš malo da se tučaš, moraš da se otvoriš, moraš da razmeniš informacije. Škorpija će imati potrebe da izravnja račune što se tiče novca, što god da je bilo. Znači, kao da Škorpija ima određena potraživanja, da se Škorpiji duguje unazad ne znam koliko. Imaće Škorpija zaštitu u vezi posla, imaće Škorpija i neku protekciju, da li kroz žene, da li žene koje rade na nekim položajima, nekim institucijama, svakako se Škorpija može obratiti nekome koji je u nekoj instituciji, pogledajte ovu kartu. To je karta vremena, tajminga, to su možda neka prijateljstva od ranije, neke veze i od ranije. Imaće svog anđela čuvara, a ova je karta koja označava moć, karijeru, bogatstvo, zaštitu, generalno moć, ali i potrebna jačina, srčanost, podrška autoriteta i vremenski tajming. Ne smete da zakasnite, Škorpije, u vašim željama, u vašim htenjima, u vašim planovima. Ne smete da budete negde opstruisani od možda bliskih, od članova porodice, od njihovih nekih sitnih malih dešavanja koje je nesporno da mogu sami da reše. Da li su možda navikli na vas da vi to rešite jer vi to uvek rešavate. Imaćete i nesporazume koje su vezani za druge, za bliske ljude, za, kao da je potreba da nekako saglasite odnose sa bliskim ljudima. Može vam jedno dete zadavati problem i sekiraciju, da se razmišljate kako sad nešto završiti za jedno dete, da li neki papir, da li neki zahtev u vezi novca, da li neka, nešto što mora sudskim putem ili kroz zvanične institucije. Svakako je meni to nešto što mi je petljanci i peripeti, ali Škorpije, vi ste navikli da radite sa tako nekim ozbiljnim i situacijama, dubioznim i nekim analizama. Možete se razočarati u dve osobe koje su vam bliske. Promjena na radnom mjestu je također evidentna. Karta suda i karta smrti ukazuje da možda neki ugovor o zakupu i nešto tog tipa može da se polako nazire kraj, ali nemojte srljati ni u kakve promjene. Jer vi koji imate neke poslove, zavisit od ljudi koji rade za vas, imaju neko znanje ili moraju da prenesu nešto svakako. Zavisit ćete i od nekog ugovora o zakupu i od nekih beneficija koje vam se nude kroz institucije. Iskoristite to, nemojte da presecate neke kanale koje već imate. Menit ćete možda Škorpije i vaš vozni park, nešto ćete tu osavremeniti, nešto ćete rešiti. Možda ćete rešiti nekome da kupite poklon tipa nekog sredstva za komunikaciju od telefona. Slušajte, to je i telefon i automobil. Pa sad je to velika razlika. Duše i nije koliko ovi telefoni novi budu cenjeni. Što bih vam još rekla? Vaš partner, ako imate neki biznis preko puta vas, nešto mulja oko novca i nešto se tu meni ne uklapa u vezi novca. Možda ima sudski spor, neće da vam kaže, želi da ostavi bolji utisak. A sad kako ćete vi to saznati? Nema potrebe da vam krije. Vodite račun o proceni, o proceni poseda, o procenama, generalno o procenama i ocenama. Možda ćete rešiti da se nešto dodatno nadogradite, promenite, renovirate, zidate, stvorite.
bit će vam potrebna. I takako podrška ljudi za koje niste računali, na koje niste računali i koje ste možda negde zapostavili. Mnogi škorpije će morati da se oslone na jedno dete, a tu jedno dete može da pravi problem, da radi problem i da uvlači druge u problem, što je još gore. Sad, koliko ćete moći da iskanališete to, moći ćete, koliko ne, tako je kako je. Rešavat ćete brige škorpije jednog deteta koje može da vam sakriva da je u problemu, da znate da je u nekom problemu, i to malo ozbiljnije. Nije to zaigrati se. Možda je to drugo dete, možda je to... Ja sad samo dajem primjer. Nešto oko mesta boravka i vi možete da rešavate, da se naglo odlučite da kupite nešto što je vikendice ili tako nešto tog tipa. Neki mali prostor za lep život negde što je na nekoj visini. Ja vidim visinu, planinu, nešto visoko, ali nemam ništa protiv ni da bude blizu voda. Znači, škorpija se lepo snalazi i u nekom kršu i u nekoj vodi. Što bih vam još rekla? Biće da pozvani na neko slavlje. Srce je slavlje, samo da vidim, jeste, to je strast. Bićete obasuti komplimentima, imaćete udvarače i to uspešne. Možda nećete moći baš odmah da ih prepoznate, odnosno treba će vam vreme. Možda ćete ih upoznavati kroz posao, preko posla, na kraju kroz neku obavezu, dužnost. Može to da bude neko koji radi za vas. Ali obavlja neku dužnost za vas. Kogod. Ali će se buniti i mnogi i pridikovati vam u vezi trošenja novca. Dobro, to je sudska karta i to je ova karta smrti. Pa dobro, ono što mora da se troši, to će se trošiti. Dobro, malo veći troškovi, odnosno potreba za novcem je naglašena. Da, i neke vesti koje mi podrazumevaju promjena u prijateljstvu u grupi. Kao da iz jedne grupe se prebacujete u drugu grupu. Koja god da vam je grupa u pitanju, šta god ta grupa značila, udruženje, asocijacija. Uslov za neki vaš napredak je biti pripadnik neke organizacije. Mnogi će se baviti humanitarnim radom. Vidimo šta još ima da vam saopštim. Rešavat ćete situaciju škorpije koje su u drugom gradu, u drugom mestu. Jer ovo je karta suda i smrti, to nije blizu. Karta sata, to znači vremenska odrednica, sad naglas pričam. Znači, to nešto nije blizu. Znate, sve što budete rešavali, to mora neki put mali da se nadmori, mora to neki mali napor da bude. I kroz taj mali napor rešavate sve. Zato zadržite ljude koji su vam... koji su vam bitni, koji možda i ne vidite u svakodnevnom životu, ali jednostavno su uvek tu kada. Uvek su vam tu kada vam nešto zatreba. Vratite film, ko to može sve da bude. I možda ćete prodavati nešto što se tiče zemljišta, posada i kupovati, i da. Zašto ne biste, ako imate priliku i šansu sada i ako imate neku ponudu. S tim što pazite, sve što kupujete, uzimate, želite da steknete, mora da ima određeni dokaz, papir, mora da bude uredno rešeno sa nekim ustanovama, mora da prođe kroz neku proceduru. Znači, nemojte verovati na reč, nego verujte i na obećanje, nego verujte na u papir. Šta bih još da kažem? Da, menjat ćete nešto što je vezano za vaše osiguranje ili osiguranje ako imate firmu vaših. Uh,
nagli odliv novca, ali opet je nagli novčani odliv, to je nešto što je tempirano, pa je tempirano, ne možete da zaobiđete. Opet je trošak na vaše bliske. Možda rešite stan i poset vašeg deteta. Ili još neke bliske osobe. Ili vaš posed. Ili obezbedite, ne nabavite, pribavite neku garanciju. Da znate da je sve to dobro. Da nemate razloga za brigu. I partner vam može malo zadavati nervozu zato što je nestabilan, nesiguran, možda i on više troši. A svakako ćete vi imati srca da izdržite celu priču na svojim leđima. I platonsku ljubav vam vidim, ne znam zašto vidim platonsku ljubav koja je eto platonska. Sve sam rekla za sada, Škorpije. Septembar mesec. Platonska ljubav. I ljubav koja može prilično dugo da vas magijski obuzme. Da razmišljate šta mi se desilo. Desila vam se ljubav. Gde smo sad stigli? Do strelaca. Strelac, put, divne karte. Što bih ja strelac otvorila nego put i zdravlje i drvo i blagostanje i koreni i ljubav i malo neprijatelja, ali dobro, uvek se neka karta nađe kao izazov. Strelac trči u rešavanje nekih problema koje su dugo stajali i go dugo čekali na završetak situacije i dugo. Jer ovaj brod označava strelcu i putovanje i promenu ideologije i promenu načina funkcionisanja i promena nečega što je negde u kodu strelca. I mnogi se neće radovati strelcu, odnosno mnogi će mu žaliti negde, moram grubo da budem, zariti nož u leđa, ali ne mogu mu ništa, strelac je neuništiv. Ovaj, vidite nož, pogledajte, ovo je nož koji je neko spremio ovoj karte, zato je ova karta neprijatelja. Neprijatelj je uvek neko ko vam iza leđa nešto radi, a vi ne vidite. Ili bar on misli da vi ne vidite, ali sada vidite kad sam vam rekla. Strelac dobija nagrade za dobre dela. Strelac dobija privilegije. Strelac mora negde brzo nešto da reši. U vezi doma, porodice, kuće, statusa. I možemo to malo zadavati nervozu. Verovatno nešto što je odlagao od januara, sad dolazi na red da strelac završi. Možda će i menjati posao, odnosno rešiti da promeni posao i da promeni situaciju oko sebe. Ali to mu diktira, naravno, okruženje. To strelac i ne doživljava kao nagradu, jer dosta vremena proveo nekako u rešavanju, u pokušaju da reši svoj status, svoj novac, svoje neka pitanja. I ova karta koja označava, centralna karta, označava progres, put. Dug put, istraživački put. Mnogi strelčevi će se otisnuti u neke nove poslovne vode. Ovaj neprijatelj kaže da je to možda strelcu i njegova sumnja u mogućnost da razvije svoju ideju i da iskaže ono što misli, ali strelac nekako ima sreće da ga vole i oni koji su mu nenaklonjeni. Strelčevi moji, imat ćete vi sreće u vašim poduhvatima, imat ćete vi malo i konfuzije sa kolegama i sa okruženjem i sa ljudima koji su navikli da im nešto ispunjavate, da im ispunjavate zahteve, ali znate da će i to okruženje sa kojim ste okruženi u naredni, ne znam, unazad od januara, februara, polako početi da se menja, i odnosno vi ćete početi da ga menjate, a mogu vas gledati kao neprijatelja i
prigovarati nešto. Možete čak i da budete i predmet nekih optužbi, ali kako bih rekla, ne mogu da vam ništa. Opet me raduje što vam kažem ništa, ne mogu, mogu da tužu i to je, oni kroz te optužbe stračevi pokazuju koliko su slabi, koliko su ništavni, koliko su sujetni, koliko su arogantni, koliko se drže nekih pravila koje, znate, pravila su tu da se menjaju i da evoluiraju, da se drže nekih normi koje su besvredne. I zato je strelac u prednosti, jer je ova središnja karta, karta plovitve, avanture, novih početaka. I kao da vi ljudima sa vašom plovitbom, sa vašim putem i sa vašim nekim ne, upravo izazivate ovo neprijateljstvo, može samo da bude neprijateljstvo. Iznad je prelepa karta, to je dar. To je karta poklona. Mnogi stračevi će želiti da kupe neki imetak, neki imanje, neki, kažem, imetak, već imaće nešto u imetku, nešto dopunsko, ne mora da bude, ne znam šta, ne mora to da bude, ne znam koliko grandiozno, luksuzno i veliko, a može da bude, jer strelac voli luksuz i voli lepe stvari, ali se strelcu nameštaju prilike koje će on sam birati. Što bih još rekla za strelca? Priznanje. Mislim, strelcu stiže priznanje na osnovu svega što je uradio. Ova je karta, drvo je karta zdravlja, karta korena, karta porekla, karta se strelac poprilično osvrtao na svoje korene i radio onako kako dubinski osjećan. Nije on radio kako vetar duva, nego kako se osjeća. Može mu jedan kolega ili koleginica zamerati nešto, ali koga briga kada strelac putuje svojim putem. I mogu mi se pripisivati neke osobine i malo se strelac uslovljavati sa nekim novim uslovima ili ugovor ili načina rada ili nešto se pokušavati strelacu uraditi što je tipa formalnosti, tipa zabeleške, tipa nekog prigovora. Ali opet to nije bitno, jer strelac svoje planove pravi koliko god mu okolne okolnosti, okolne, spoljne okolnosti, remete njegov ritam, toliko strelac pravi put. I stračevi koji razvijaju neku svoju samostalnost, kreću nešto svoje, da. Najpametnije je biti negde svoj, biti jak, biti, kako bih to nazvala, imat ćete sreće u svojim ličnim poduhvatima. Možda ćete i proširivati svoju delatnost i imati i takve privilegije, a svi drugi vas onako gledati malo zavidno i zlobno. I osjetit ćete bockanje. Mislim, ovo je bockanje, ništa strašno. Čovjek sa bodežom, mislim. Ove karte iznad anuliraju, i ova karta je ispred, i ova karta anulira ovu kartu. Tako da, to može biti više vaša sumnja. Body, mind, spirit. Da. Sve neke žrtve koje ste napravili sada će biti vredne. Sada ćete shvatiti koliko su one, u stvari, koliko su to žrtve. Bavit ćete se vašom decom, strelčevi koji imate decu, bavit ćete se i pomagat ćete nešto deci, planirat ćete nešto za decu, planirat ćete da stvorite nešto za vaše bliske. Imat ćete ponudu kroz prijatelje, preko saradnika. Odnosno, pre prijatelja saradnika, ne saradnika. Jer nije mi ni bitno to okruženje oko vas, koliko mi je bitno vaša avantura koju ulazite. Želit ćete, strelčevi, da menjate nešto što se tiče posla, to definitivno, naročito strelčevi koji rade neki uniformisani posao i strelčevi koji rade poslove koje su malo zatvoreni. Eksponiranost. Pazite što pričate generalno. Šta bih vam još rečao, bih rekla. Gift je dar, poklon, iznenađenje.
Da, nešto što se tiče financija svakako mi je ovde i nešto što je možda tipa uknjiženja, preknjiženja, nekih rešavanja poreza, taksije, da, to ću ti rešavati, ali kako da kažem, obratite pažnju na procenu vrednosti nečega, procena vrednosti i vama je dobitak. Nemojte se hvatati za prvo mišljenje, uhvatite se uvek za neko drugo mišljenje, što god da je bilo i o čemu god da je tema. Možete se energetski malo slabije osetiti, energetski neki pad, negde podložnost, izmorenost, ajde da kažem možda energetski pad, ništa strašno, jer ovo drvo označava i negde respiratorne probleme, ali označava i vreme, i žrtvu, i oporavak, i odlazak na neko mirno mesto, sigurno mesto, mesto gde je strelčevima dobro. Šta bih vam još rekla? I najava dva posla, dve prilike. Naročito srećevi koji žele nešto da oforme svoje, da naprave nešto svoje, ćete imati priliku da pomognete i drugima u poslu. Mnogi strelčevi će rešavati situaciju pomoću pomoći koja dolazi iz tog ljubavnog polja, ljubavnog sektora. Ljubav i posao može srećevi da ide i zajedno, zašto ne bi moglo? Ali mislim da je mnogo zainteresovanih za vas. Da je ovaj neprijatelj nebitan, jer je to možda vaša sumnja, da li ćete uspeti sve kako ste planirali. Moram da vam kažem da neće ići po planu, nego će ići po nebeskom planu, neće ići po vašem planu, ali dobro, već to negde osetite za septembar i sami. Da, možete se malo brinuti oko jednog deteta, ako imate decu, naročito muško dete, odnosno oko njegovog posla, statusa ili tako nešto tog tipa, ali opet je to situacija koja je tako kako jeste. I potrebne su vam određene garancije za poseca i određene procene koje morate da pribavite sami. To bi bilo strečevi o vama. Da vidimo. Jarac. Sad ne znam došto je ovo bolesna situacija, ali dobro, bolje je malo sačekati nešto nego srljati. Neptun. Žena. I planina. Blokada. Da vidimo zašto blokada. Možete se osetiti blokirano zbog drugih, zbog neefikasnosti, zbog sporosti, zbog konfuzije, zbog problema koji su prouzrokovani nekim zastojem, blokadom. Svakako vidim neki zastoj, blokada u planovima, a opet to ne zavisi od vas, nego zavisi od drugih. Takođe, diktiranje pravila jarčevi vama kroz osobe koje su preko puta vas, kao da oni diktiraju pravila i negde lepe mogućnosti kroz neke kredite, zajmove, neka obeštećenja, neke vrste pomoći, gde god da ste jarčevi, u kom god da ste poslu, naročito jarčevi koji su vezani za neki posao. Mnogi jarčevi su imali neke nedoumice u vezi posla, neke sumnje, neke nejasnoće, i raskidali su se neki ugovori i prekidali su se neki odnosi. Mnogi jarčevi su imali situacije od maja meseca koje su negativne, a vezano za posao i za poslovno dešavanja. Odnosno, diktirali su situaciju neke osobe, ova je karta osobe koja diktira situaciju koja nije spremna da preuzme odgovornost. Kao da partner ili osoba preko puta vas je diktirala tempo kako da se jarac ponaša. I negde vam mogu biti brige u vezi posla, u vezi statusa, u vezi generalnog
zdravstvenog stanja i uopšte generalno, kao da ćete možda imati i strahove, strahove koje vam unose drugi, moram da priznam. Vodite računa jače vi koji radite nekako zatvorene poslove ili negde vam treba više vazduha prostora, ali ne pod svaku cenu. Mislim da ćete se osetiti malo negde lošije energetski i da možete imati negde pad volje i pad energije i da na to utiču ljudi koji su preko puta vas, koji imaju svoje neke blokade i probleme. Više vidim te koje utiču na vas tako nego da vi imate neki problem. Takođe, promjena negde u finansijama koja podrazumeva pomoć i asistenciju ljudi koji su u nekoj moći, da, imat ćete i nagrade i nagrade. Jer vidite, ova planina je ipak nedostižnost, ipak je to neko ko je na vrhu, ko je na vrhu piramide. A opet ova blokiranost je samo vaš intimni osjećaj. Kako se vi osjećate, kako se vi osjećate trenutno u ovoj situaciji. Osjetite se blokirano zato što su drugi blokirani, a to opet nema nikakve veze sa vama. Plan za kupovinu i prodaju nečega, da, odnosno nekog možda poseda, neke nekretnine ili nešto što dugo stoji otvoreno. Dugo stoji negde kao otvoren poziv. Nerešeno pitanje. A opet to nerešeno pitanje zavisi od nekih zavrzlama, jer planina je uvek, sad da pročitam, je i blokada i barijera i problem i nešto što vi ambicija. Nešto što vam se nameće, a vi niste u stanju zbog vanrednih okolnosti da ispunite. Znači, moguće dođe do nekih kašnjenja koje nemaju veze sa vama, a vas to može da frustrira. Ipak je ovo karta frustracija, jer nesreća nije nesreća. Nesreća može da znači i promenu u odnosima i može da znači i ljubomoru konkurencije, ljubomoru ljudi oko vas i može da znači podmetanje bliskih, odnosno podmetanje koje mogu da budu na radnom mestu, da mogu da budu i neki kvarovi, neke greške i neke loše procene koje mogu da budu na radnom mestu, ali planina je ipak radno mesto, planina može da znači izazov u toku svakog dana, ne mora da bude ne znam kakva prepreka. Ona označava i nekog neprijatelja koji je tvrdoglav, zadrt, ali je neefikasan, sva sreća. Bolest je stanje koje je privremeno. Ovo je potreba da brzo rešite situaciju, a ne možete na silu, prosto nije neki status čekanja, emotivno nezadovoljni. To mi je jasno i pred nekim dilemama i stalno u nekom preispitivanju. Imaćete možda jačevi situaciju da se osetite da li sa vama sve u redu ili da li je sve u redu sa vama. To su ta pitanja i preispitivanja koje svaki znak vremenom prolazi, pa i vi sada. Ali ne brinite, sve u redu. Možda ćete se prilagođavati na neke nove uslove i poduslove koje su vezane za rad. Možda ćete obavljati neke situacije, odnosno razgovore, imati situacije sa nekim inspektorima, sa nekim nadležnim, sa nekim uniformisanima. Pazite se kršenja propisa, pazite se kazni, zakona, nečega što je možda sitno, a opet je meni kazna. I zašto ući to kada nema potrebe? Što još nisam rekla, što bi trebalo da kažem? Česti odlaci iz kuće, mislim, ovo je bolesno stanje koje jeste u kući, a opet vaša želja da odete, kao da vam to bolesno stanje, baš vaši bliski, taj nemir ide negde iz porodice, iz nemir drugih se prenosi na vas, eto. Možda i strah za novac, za financije, za... Kako ćete vi neke stvari zatvoriti, završiti, privesti kraju neke projekte. I to vam unosi neko drugi. Može malo jedan stari član porodice da bude u minus fazi. Možda deka, možda neki stric. Ljubavno, povuci potegni stanje. Možete sklapati jačevi lepe kontakte i razmišljati o nekim novim izazovima koji se nameću vama.
Mnogi jarčevi mogu da nešto završe što mi je vezano za dugostojeću situaciju, opet finansijska neka naplata, nešto što ide kroz neku naplatu, neki dobitak, neki bonus, neki profit vama, ali to podrazumeva ulazak u neku ekscesnu situaciju, možda pisati neku žalbu, molbu, tužbu, pritužbu ili nešto tog tipa. Zato sam je rekla, pazite se kako je ugovor sročen, napravljen, koja je forma ugovora, da li taj ugovor kako treba, da li je advokat, da li je savjetnik, da li je neko ko vam daje savjet, uniformisana osoba, osoba koja ima neku vrstu izvršnog delovanja, da li ta osoba zna posao? Mnogi se, jer vidite, karta oblaka je karta dileme, karta skrivenog, blurred, zatamljenog, napravljeno da je lepo, ne savršeno, stvari nije. Iza toga se valja nešto drugo. Ove karte i nesporazuma. Možete vi iz neke žurbe, ali ne morate uopšte da bude vaša žurba, da budete pogrešno shvaćeni. Svakako vodite računa o procedurama koje su nejasne i koje mogu da vode kasnije u neke dalje probleme i nejasnoće. I ova je karta brzine. Nemojte brzo delovati. Vodite računa i sabraću. Vodite računa generalno struja, vatra kao element vam jarčevi neće odgovarati u narednom periodu. Možda ćete imati potrebe da čačkate nešto oko struje, ne dirajte ništa, ništa što u što se ne razumete, ne čačkajte. Doslovno žargonski moram tako da vam kažem. I budete oprezni u komunikaciji sa ljudima. Možda se neka vaša reč tako uhvati, tako se neko uhvati neke rečenice koje ste vi rekli, ko zna kada. I ta osoba, da li je to kolega, da li je to saradnik, da li je to knjigovođa, da li je to neko ko treba nešto da vam završi neku transakciju i da se drži toga da je pravilo potpuno drugačije, da se umeđu vremenu mnogo toga promenilo. Vodite računa da ono što je staro, ne držite se tog starog, držite se nečega novog, jer umeđu vremenu se dosta toga unazad, pa ovih 9 meseci promenilo jarčevi. Što se tiče finansija, mnogi jarčevi će imati prilike da osete dobit kroz neke institucije, odnosno da se obrate sa nekim pisanim zahtevom za pomoć i da će to biti dobro, ali da podrazumeva čekanje i da podrazumeva papirologiju, tako je. Ali jačevi, karta planine je karta čekanja, karta bolesti i odlaganje. Karta oblaka je nejasna i konfuzna situacija. Budite pripremljeni na vreme. To bi bilo to. Jarčevi, ovajma toliko. Ljubavno dešavanje nezadovoljstva. Da vidimo ovako. Vodolije. Željica, kuća, oficir, Bože što mi se uhvatila ova zmija kroz septembarsko otvaranje, neću da menjam karte, ako je tako, to mora da bude tako, da vidimo oficir, želja, kuća, posed, vodolije. Mnoge ćete rešiti vaše stambeno pitanje i vaše krucijalno goreće pitanje. Imaćete ponudu i pomoć kroz osobu koja je vezana za daljinu ili znate mnogo, mnogo unazad. Možda ste imali sa njom neke probleme, ali ta osoba, problemi su kroz ovu kartu zmije, izdaje, laži, trikova iza leđa, ljubomore.
porast reputacije, odnosno vaša reputacija možda zavisi od nekog x faktora koji vi Vodolije imaju. I negde plan za zaradu i za ozbiljno osmišljavanje zarade možda od septembra meseca da Vodolija krene u tom pravcu, ali će negde i zavisiti od nekih procedura, zavisit će od kontakata, zavisit će od puta, zavisit će od bliskih ljudi, pa sad ta zavisnost nije ništa strašno. Menjat ćete način zarade, sigurno možda ćete seliti vaše mesto gde radite, gde obavljate dužnosti, jer karta želje je karta želje za novim kućom, novom domom, novom nekom atmosferom, pa to je i selidba. Možda vaše radno mesto ili vaša kompanija ili mesto gde vi radite, tu se nešto promeni. Promenite uslove pod kojim radite, promenite firmu, promenite kompaniju, dobijete neke nove uslove, bolje uslove. Nešto što može da bude malo krupan zalogaj, ali zalogaj koji te kako vredan zagristi. I može da vas negde obuzme neki strah, jer čežnja je uvek karta straha, strahovanja, odnosno ona anksioznost koju žene povremeno, odnosno svi imamo na kraju krajeva. Što vam se Vodolije menja u vašem finansijskom planu, hteli vi to ili ne, i moram da priznam, budite oprezni samo sa procedurama i sa sve što je, kako bih to nazvala, ne samo procedure, nego ako imate neka dugovanja ili bilo što što je odranije, neke račune ili neke nesređene situacije, da znate da to morate raščistiti, prosto se nameće takva okolnost. Imam utisak da ćete morati da vodite neki dvostruki život ili da predstavljate jednu, dve strane u stvari. Da imate ili da čuvate vaš život od pogleda drugih, da će možda i posao biti takav. Također ćete obavljati negdje i posao koji je tipa nekog projekta ili kroz neke projekte, kao da ćete započinjati posao koji može da bude sporan u smislu naplate, kako ćete nešto naplatiti, kako ćete doći do nekog novca. Ali u celoj toj priči korist kroz žene i preko žena. Ako ste žena, to su žene. Ako ste muškarac, to su opet žene. Tako da Vodolijima izlaze mnogi u susret. Imaćete također jednu raspravu sa prijateljem. Ako ste muškarac, to je muškarac. I neslaganje sa planovima, odnosno potrebu da vas neko spusti. Karta Garden, karta koja označava internet, mediji, networking, događaj. Da budete pod uticajem ljudi koji nemaju uopšte realnu sliku, nemaju realnu predstavu, i da takvi ljudi vama nešto pregovaraju i da vas dovode u neku neprijatnu situaciju da se nešto pravdate. Odmah da znate da iza toga stoji laž i pogrešna publika i pogrešan potez vaših neprijatelja. Jer nema potrebe, ako vas neko kritikuje, to znači da vas prizna. Niste ni vi negde sigurni oko vaših planova kako dalje, ali bar znate ono što ne želite. Bar znate da želite da napustite jedan kolosek, da se uputite, ustremite ka drugom koloseku. Naglašeno mi je polje edukacije, naglašeno mi je ova želja i ovaj oficir najavu ljubavnih događaja. Naročito ako imate decu, kroz vašu decu, da se dešavaju neke pozitivni pomaci Vodolije i u poslu, i u vezi novca, u vezi kontakata. Šta bih vam još rekla, nisam. Selitbu, preseljenje. Nešto sporno iz dva puta, ali svakako preseljenje. Zavisit ćete malo i od procedura, i od nekih dozvola, i od nekih prijava, odjeva, primopredaja papira i dokumenta, ali to je nešto što je i u rok službe. To je nešto što svaki znak s vremena na vreme malo potkači i zakači. Mnogo zainteresovani za vas, i vidim vam neku vrstu eksponiranosti, popularnosti, predloga da vi budete vođa, lider, da vi zasnujete, osnujete nešto, da vi budete
mentor, da vi budete neki pratilac projekta ili rukovodilac projekta ili rukovodilac procesa, što god da je. Da vi obezbeđujete negde kako se dinamiku rada, odnosno pravite vi dinamiku rada, da vi budete u organizaciji nekih događaja. Lep prijem kod publike, lep prijem kroz edukaciju, kroz učenje, lep prijem kroz nove ljude, kroz putovanja, jer bit će ih. Sada ova karta laži, ne treba da vas buni, jer to je karta i manipulacije i marifetluka, svi su prolazili kroz to. Možete se malo osjetiti u minus fazi, zato što se sporo neke situacije odvijaju, što ste možda sprečeni da odete iz tačke A u tačku B, ali to je sve nešto na odlaganje, tako je svima pa i vama. Ljubav preko posla i kroz posao mi je izvesna, odnosno možete imati ljubavnu vezu kroz ljude sa kojima poslovno sarađujete ili iz ljude koji vam nekako naprave zabavu u ničega. Prosto možete ih upoznati kroz ovaj internet ovde što sam videla, ili kroz medije, ili kroz saradnju, kroz neki posao, da vam se pojave osobe, i to najmanje dve osobe koje su zainteresovane za vas, i može biti razlika u godinama. I šta bih još rekla, menjate nešto što se tiče posla i metodologije i primene novih tehnika i tehnologije u vašem radu, ali to je neka veština koju vi posjedujete, koju vi već imate i koju vi implementirate na zadovoljstvo drugih. Voleće vas u komunikaciji, samo sadržite onoga što ste započeli. I možda ćete imati neku potrebu da raspravite neke situacije iz prošlosti. Nemojte da se upadate u te priče. Ono što je bilo iz prošlosti, bilo je. Vodite računa da ne platite nekome nešto što ne zaslužuje, da ne uđete u neko plaćanje nečega što je pod znakom pitanja, naročito ako u pitanju neka internet kupovina. I da, čućete neka dešavanja koje se dešavaju drugima, koje vam mogu malo biti onako zastrašujuće i negativna, i prosto negativne priče, ali nikada nije sve savršeno. Može vam neki nemir unositi neka procedura nova na poslu, u smislu nekih dodatnih mera, nekih dodatnih papira, ali to je tako kako jeste i to je. Ako radite u nekom kolektivu, da znate da mnogi će biti negde premešteni, dislocirani. Mnogi će i otići. Ali to je neka viša sila. Pazite, prilikom potpisivanja ugovora, svih vrsta ugovora, svih vrsta opunomoćenja, ovlašćenja, sve nešto što je tog tipa, vodolice, pripazite. Valja biti oprezan. I kada je sve mirno, i ako je sve u nekoj želji, i ako je sve u komunikacijama, i ako je sve u nekim planovima za opšte poboljšanje, čuvajte se ljudi koje ste možda nehotice povredili iz prošlosti, mogu da budu aktivirani, nikad se ne zna, u smislu neke osvete. Ili da se sazna neka situacija koja je vezana za vas, a to je bilo davno, vi zaboravili i jednostavno izgubili ste kontakt, da krene priča iznova. Nije dobro da prolazite i proživljavate te situacije koje proživljavate. Izuzetno lep period za ljubav, ali izbor će biti na vama, jer karta oficira govori izbori na vama. Doduše, vidjet ćete i mnogo lažljivaca, ali šta da se radi, ima ih svuda, pa i u ljubavi. Eto, to bi bilo vodolicama dešavanje. I ostale su mi tri karte za ribe. Ribe. Ikona, put, misao. Ribe razmišljaju kako da reše neku situaciju, a rešavaće kroz raspravu, kroz odustajanje, kroz prekid, raskid, kroz neki nagli put. I odbijanje i hladnoću
koju partner diktira. Mislim, ne mora to da bude baš da je to hladan partner, ali partner koji ima neki problem i koji ima neku nesnoću i problematiku koju može da uvuče i vas, ni krive ni dužne, riba, i dok vi objasnite, ovo je karta vas, ovo je karta sveštenika, ovo je karta ispovesti, ovo je karta istine koja se izlazi na videlo, a vas to može da zabrine, jer riba je osetljiva i negde riba ne voli neku vrstu, i da ste znak i poznak, ne voli riba da, ne voli riba grubost, ne voli, sa ribom morate pažljivo rukovati. Neće mi zameriti ribe, ali ribe, nemojte plaćati ni za koga ništa. Nemojte ulaziti u dugove zbog drugih. Nemojte se upuštati u neke nesigurne poslove, naročito u te poslove u koje je nekada bio možda neki partner. Jer karta, ovaj VIP, ovo čišćenje, kaže i da biste bili negde i besni posle, i da biste iskusili bol i konflikt, i da mora neka situacija da se završi konfliktom, i to konfliktom zbog partnera koji je neiskren, neiskusan, trapav. Mislim, možda i nema loše namere, ali ima loš uticaj na vas i može da vam negde zadaje muke, jer karta misli, karta da sumnjate u vaše sposobnosti, da sumnjate da će vama najzad nešto krenuti bolje. Mnoge ribe, već sam to pričala, su suočene godinama unazad sa nekim situacijama. Neke ribe je to snašlo ranije, neke kasnije, ali svakako je sada idealan period da popravite vašu finansijsku situaciju, da potpišete neki novi ugovor, da rešite nešto što mi u vezi posla, u vezi nekretnina, u vezi poseda. I pri tome ćete vi imati i sreće. Nemojte da uđete u sukob oko posla, nemojte da se konfrontirate sa ljudima koji su negde nadređeni, koji su neki viši rang, tako je kako je, prosto nije pametno. A i nemate razloga da ulazite u to, jer vama se neće predstavljati realna situacija. Jer karta sveštenik je karta vašeg uverenja koje je ispravno. Sveštenik je uvek ispravno uverenje koje god veroispovesti da ste i kako god da ste odrasli, u kojoj god sredini. Ali susrete sa ljudima kojima trebate objasniti da postoje neka norma i pravila, da je to neki kodeks. Nekada je teško objasniti da postoje neki kodeksi. Ovo je karta informacija. Pazite koje informacije primate i pažljivo sa informacijama, naročito sa informacijama koje su vezane za vaše račune i za vaše finansijsko stanje. Možete ući u neku vrstu dogovora i pregovora što se tiče posla sa nekim partnerom. Mnoge ribe će sklapati neke poslove sa nekim ljudima koji su iz daljine, pogotovo žene, ribe sa ženama, ja i muškarci, generalno njima su žene dobre i negde donose profit i donose dobitak. Šta bih vam još rekla? Neke promene možete očekivati na radnom mestu, kroz procedure i kroz pravila, ali to je nešto što je forme radi, što je protokol, pa ako je tako, tako je. Vi ćete poželjeti da menjate nešto što je vaš prihod, da promenite neku rutinu koja mi je vezana za vaš posao. Takođe možete dobiti vesti o partneru ili bivšem partneru ili nekoj situaciji koja je bila ranije, pa vas to može malo poremetiti u planovima. Ali to je samo poremećaj planova. Bavit ćete se vi, ribe, ukoliko imate decom i planovima koji su vezani za decu, pa tek onda vi dođete na red. Ali vodite računa da završite neke obaveze, neka dugovanja i neke situacije koje su mi vezane za edukaciju, za trgovinu, za ozbiljne poslovne ugovore ili za ozbiljne poslovne promene koje se vama negde, koje su već krenule u avgustu. To nije preko noći, to je krenulo mnogo ranije, ali negde ćete vi vidjeti to sada u septembru. Morat ćete odlučivati u kom pravcu da krene vaš posao, kao da dobijate neki zadnji rok, jer karta putovanja je dobiti rok da nešto uradite, i da je to brzo, i da vi niste spremni, i da vi pokušavate da objasnite da vama treba vreme. Pripremite se na situaciju da i ne budete spremni. Pazite se nedovršenih projekata, priča u prazno, koje vam mogu drugi pričati i servirati, ništa toga nije jasno. Upravo ono, nije, ništa toga nije tačno.
I dalje možete privlačiti i oko vas se muvati osobe koje lažu, petljaju da bi možda i saznale nešto o vašem emotivnom životu, o vašem emotivnom stanju i kad tad nešto iskoristile i zloupotrebile. Nemojte zbog ljubavi upadati u neke probleme. Nemojte dozvoliti da budete u vezi sa osobom koja ima petostruki život ili trostruki život. Na kraju krajeva, ovo je karta vi sami, ovo je karta također samoće, ovo je karta ne, ovo je karta konflikta i ovo je karta reći ne nekim situacijama koje su prekrdašile meru. Ove karte i ponavljanje, kao da se vama mogu ponavljati situacije koje su vam se već ponavljale iz prošlosti, a ova je karta bežanja iz te situacije. Znači vi ćete imati s jedne strane želju da zadržite neke odnose po bilo koju cenu jer ne želite konflikt. A sa druge strane, zašto zadržavati nešto što vas što vam donosi distrakciju, što vam donosi nered, nepoštovanje, što vas izlaže traču, kleveti, optužbi, zašto? Nema potrebe. Vaša reputacija treba da bude čista i jasna i glasna. Menjite sigurno nešto u vašem prihodu i obratite pažnju na, ako radite za firmu, na ugovore koje budete dobijali, na nešto što je tipa poreze, taksi, osiguranje. Može nešto da izađe kao dodatni trošak ili dodatna obaveza, eto tako bih rekla, ali i kritikovat će vas u vezi nekog trošenja da nešto trošite, pa trošite ako imate, znači ja nisam protiv trošenja, trošite ako imate i možda vas kritikuju, može vas kritikovati ovdje neko da vi trošite malo više, pa ako trošite vi i zarađujete. Tako da ne bazirajte se na zlobne komentare. I što vam još nisam rekla? Da, konfuzija ljudi koji su vam negdje nadređeni. Njihova konfuzija prouzrokuje vama konfuziju i lutanje u nekim planovima. Nemojte ni da pravite planove kada su svi oko vas konfuzni. Sačekajte da oni ispričaju svoje planove, pa na osnovu toga se vi usaglašavajte. Edukacija, učenje, potreba da nešto promenite, da, ali ne na silu i ne kroz forsiranje, nego kada vi intimno ribe osjetite. Verovatno ćete imati neki vaš prevrat, jer ovo je karta i prevrat, ali neke, grubo kažem prevrat, ali moram to reći da se desi kod vas neka svađa, neki konflikt, neka poteškoća, gdje ćete vi reći sada ne može više po starom. Sada okrećem list. Drage moje ribe, ovo je za septembar i svi znaci od vage do riba. Ovo bi bila mjesečna prognoza za septembar. Tek sam se sad uigrala, a kraj videa. Ne zaboravite moje tarot prognoze, ljubavna prognoza, malo različita od onih prognoza koje sam ja snimila. Obavezno je pogledajte, interesantna je. Nedeljne prognoze, puni mjesec, mladi mjesec, period od 2. septembra do 17. septembra, šta nam se dešava i napišite mi u Instagram profilu DM šta želite od videa da vam snimim. Da znate, svi koji su mi poslali zahtjev dobili su svoje videa, samo pitanje postavanja. Minutaže su u opisu videa. Zamislite želju i izaberite kartu i ispunimo želju. Također prognoze za septembar. Dragi moji, to bi bilo to. Ne zaboravite da se pretplatite na moj kanal i do tada mi se vidimo u nekom drugom videu. Ljubi vas, vaša Ana.